Тоа е ваш магазин. Не, тоа е привремени материјал, значи кој користиме за два хидранта, така ќе да поставиме доле на крају. И то се сами купували све. Тоа е ваш подрум, па тоа ставувате или? Не, тоа е комшиски. Подрум тоа нам е дало, значи да користиме док радиме за. Одлично. Ово су те раче хидра. А, да. Ето све, значи електрофузино заверија. Све што треба, све имате овде. Пресенеча свака част. Домаќински. Домаќински. Е, сад још да чува и да пазе. А утрошок како и мерите? Имате? А утрошок немамо, значи фаушал. А како разрезувате онда по порови? 200 динара по приключку. 200 динара? По приключку, односно по порови. А на крају месеца како обрачунавате? А то обрачунавамо обично годишње, на годишње ниво, значи 2000 часа. А кад плаќаја они воду? Обично пред крајем години. Nije to svaki mjesec, ne naplaćuju svaki mjesec. A kako, po članu porodice, kako im... Ne, po porodice. Po? Po priključku, odnosno po porodice. Aha, po porodice. Da. 200 dinara? Po priključku. Po priključku. Da. Tokom godina, koliko to izađe? 2400. Hm? 2400. Samo? Samo to. Pravim dramsku pauzu. A stvar u tome što mi dosta naplaćujemo dugovanja od prethodnih godina. Aha. I zbog toga mi... Имамо толико добре финансије, јер смо договања која су пре пар година, 4-5 година. Па ви послете као фирма, имате ли благајника? Имамо благајника само за воду. Плюс благајник за мјесо дајце, то су две различни ствари. Задивили се ме. А оће ли, дају ли подршку? Дају. Верују пресенику? Па чим виде да се ради. Знате како иду, има људи који кажу, а, овај пресенико... Мора да радиш да би имао поверење. Да људи имао поверење. Ја вам пружам руку. Свака вам част, свака вам част. Ал Алвер, а колко ова кафа од? Пријатна кафа. Али збот има? А, нечу. Неки сок? Сок, нечу, још нисам доручкова. О, де си? Здраво. Ево, гледа како раде. А ево, свака част бре градашничен. Ал Алвер. Ајде сад ти ме лупај више. То није то драго. А ово, ово су... То је то за хладну воду. А то је? Ћемо да пуштимо сад на неки тренут. Па има ли довољна капацитета за ову топлу воду? Има. То је добар прич... Фи 90 за овај дел цела је... Не потреба. Од озгу долази 110. А, шта? Па свака част кувате кафу, Алвера. Neću, hvala, idem ja odmah. Kao da sam popio. Hvala lepo. Jel gubi temperaturu voda dok ide kroz ove cevi? Pa, uglavnom ne, uglavnom je topla voda u grašnici. Pa znači vi ste svi zdravi? Pa ja sam našao neki podatak na internetu da u grašnici nema bolesnih ljudi što tiče čira na želucu. Jel tako? Jeste zdravi ljudi svi? Svi smo zdravi. Ja ću vam ćelim. Boga mi. Grašnička voda ima, to sam čuo iz higijenskog, elemena stroncijum u vodi koji uništava bakterije i te stvari. Tako da, jedan od razloga kvaliteta tog vode jeste taj. Što ne radimo fabriku, majkom? Da ima više za gradašnicu. A da, neće da se potroši. Ajde sad mi vi kažete, gde radite? U Tiger Tires. Šta ste vi, ko ste vi? Inženjer po zanimati. Porodicu imate? Imam porodicu, suprugu, sina Nikolu, pravni fakultet u Beogradu. Supruga je hranitelj, imamo dve dječice, hraniteljstvo. Super nam. Svaka čast. Je li dobar predsednik? Dobar, najbolji predsjednik do sada što je bilo. Svaka čast. Vučić pa on. Nema ga, menjamo. Nema. Dara, nema je odmah visoku politiku. Ne, ovo je, nema visoka, to je. Svaka čast. Hvala, Alver. Dobro, se pozdravimo još jednom. Svaka dobro. Idem. Živjeli. Pozdrav ljudi.